Afrika, golu, poslije pobjede, Jesse Relac, prijatelju, dokazao je da je bodičina, bodačina. Ti malo mladi devs, ne ja. Ne, ne ja Bogu. Relac, šta kažeš za borbu, Relac? A šta će reći? Ovo je tvoja inicijativa bila. Na ovaj više jes, ne ima šta. Znamo mi da je Rila zaku. Reci Jaran. Ja čestitam. Hvala, i ti da živ, izdrav. Ne, maš, ti ćeš jednu sliku napraviti s ovom ekipom. Zapravo drugi će slike. Hvala, kizdrav. Dobro se pomoći. Afrika, stara, golu, kako hoćete. Ima malo rana, dobro je borba bila, nema šta. Borba je ekstra bila. Mislim da rogovi udaraju ko... ko baskije. Nema, drži ti šef tam predavanje. Neka malo, neka. Samo bojim se da ne pričira. Ajde malo, nije se niko udavio. Jel' tako? Nemoj mene slikati, ustaj njega. E, ovo ja snimam da ide... Lube! A naravno baketa, što je lito ima. Oni kad svi odu, ona čisti i njima. Ko? Mržena. A šta se, kako baketa najružnijeg, svi ga vole ljudi moji, nema ga najružnijeg u Bosni i Hercegovini. A najviše ga vole nekako, a Relac? Kaže Minče najljepši, vađe ja si Minče našla njega da je najljepši od sultana. Gdje ustaje? Ovako uska, jedan, četiri jedinice. Amđa, šta kažeš ti Amđa, gdje ovako uška ćemo se. Borba je bila prava. Uglavnom nismo džabi iz Zemcije došli. Jel ova 1-2 ili 1-1? 1-1. Znači, nema mene puno, milijon fotografija sam. Lube! Golu pa se pobjedi Graci. 11.9. Oči ne grela sad moš, normalno. Eko, otpun. Ma normalno. Moruje se, dobro je. Ovo je bolan, pa kako skrenuli isto je, bo, te stvorio dravi. Sjevalo je, dobro. Good work.